Disney Mickey Mouse-ov svet. U gradu je požar. Brzo, Miki, uključi svetla i zvuk za uzbunu. Nema vremena za gubljenje. Spreman je za akciju. Vatrogasni kamion te čeka pod punom opremom. Upali sirenu. Misija je pred tobom. O ne, maca je u opasnosti. Sada je na sigurnom. Mickey Mouse, setovi i figurice. Dexico.